jer jednostavno to programiranje koje oni nam ubacuju da mi ne možemo bez toga je potpuno lažno, to je laž. Vaše mišljenje o organskoj hrani u prodavnici, na primjer, često ljudi kažu ja jedem samo organsko, na primjer, u prodavnici kupi banane i piše organsko. Pa da li su te banane stvarno organske ili je to kada, kako bi se reklo, pranje para? Da li stvarno to organska hrana koja je u prodavnici, da li ona po vama stvarno organska ili je to ono pranje para, obična prskana banana, a mi smo platili skuplje? Pa ja ne mogu sada o tome da tvrdim nešto, ono da kao 100% znam, pošto ja nisam radila u prodavnicama, nisam svedok takvih stvari, da li se prodaje prskano, neprskano i tako. Ljudi mogu to da zaključe, ja mislim, po tome da recimo probaju da recimo mjesec dana jedu samo organsko i onda mjesec dana da jedu samo prskano, voće i povrće. I da vide da li ima razlika. Jer to telo odmah oseti. Znači, to nema priče. Jer su radili, mislim, još davno sam ja prevela jedan kratak video da jedna porodica se hranila, upravo su to radili, da se hranila organskom i da se hranila neorganskom hranom. I onda su provjeravali sve vezano za njihovo zdravlje i onda su došli do zaključka da kad su jeli organsko, da je bila velika razlika, da ne može se porediti. Ali, da bi neko uopšte imao organsko, zato bi nekada, ono, kako je namenjeno nam u prirodi, da svako ima svoju farmu, malo, kako da kažem, da ima svoje voće i da ima svoje povrće koje gaji i da jednostavno ne prskaje. Sad, naravno, pošto nas prskaju non stop i sve to pada na zemlju, sve te hemikalije, jedino što možemo mi da radimo, pošto dok se ljudi vada ne probude pa da se prestane sa time, jer ja mislim da će to prskati dok većina ne ukapira da se nešto prska, jer većina i dalje ne veruje da se nešto prska. Mislim, ne kapiraju uopšte zašto se to radi, a to rade da bi nas navodno zaštitili od globalnog zagrevanja, a sve rade, mislim, oni nama ovo svoje vremenske prilike menjaju, ove nenormalne, ovo uopšte nije bilo u prošlom veku ovako, ovo sve luđe i luđe, ali ljudi uopšte ne kapiraju da to nije prirodna pojava, nego da to radi čovek, mislim, da oni jednostavno imaju tu tehnologiju da mogu to da rade. Znači, može da se, recimo, u bašti, da se napravi staklena bašta, mislim, to jedina, mislim, zaštita u stvari od toga, šta god da pada sa neba, a znamo da prskaju svuda, negde diskretnije, negde očigledno. Znači, vidi se da prskaju i ja mislim da nema zemlje gde se to ne radi. Mislim da se to svuda radi. I dokle će to trajati, opet kažem, zavisi od nas, od našeg buđenja. Problem je, ja mislim, što možda mi nismo dovoljno, kako da kažem, probojni u širenju istine. Mislim, ja radim intervjue da bi ljudima koji imaju pitanje to da im objasnila bolje, pošto imam, znači, na mom kanalu sve o tome, znači mogu sve da prate i da sve što ja pričam na osnovu mojih prevoda i iskustava ličnih. Ali mogu također da možda ljudi koji su svesni istine da ipak budu u okolini svojoj prodorni, kako da kažem, da ne dopuštaju da se toliko, jer nam da uvijek nailazimo na otpor kod ljudi koji su u lažima, jer oni moraju da brane te laži, tako je napravljen, ta hipnoza te pravi da ti braniš te laži. A opet s druge strane, da bi se istina probila, neko mora da priča, znači mi moramo da pričamo ljudima oko sebe, bez obzira što možda oni ne veruju i to, makar da im ubacimo klicu to, ono, da počnu da uključuju taj deo mozgu da preispituju. Jer, mislim, toliko ljudi, recimo, kad su bile ove bocke, oni kažu, a pa ne, kako možeš ti da pričaš protiv toga? Pa reku, zato što ja samo pročitam uputstvo i vidim da proizvod nema garanciju, da može da te ubije, da može ovo ono, i meni je sve jasno, ja nemam šta dalje. Znači, to proizvođač kaže, kome da verujem? Neko ko priča da to nije istina, da su bezbedne i ne znam šta, pa ne mogu da verujem osobi koja bla bla bla. Kad piše crno na belo da nisu, da nema, da ti moraš da potpišeš u slučaju da umreš da si ti kriv, a ne oni. Znači, tako čovek sebe brani, tako čovek sazna istinu, tako čovek, znači, mora sve da se gleda, mislim, da se proverava. Ne možeš, pa ljudi kad kupaju frižider gledaju kolika je garancija i ne znam šta. A za ovaj proizvod niko ništa. I sve kao, a potpuno krije se od javnosti da u principu to se uvek pravilo kao biološko oružje, to je vojska razvijela.
mislim, kao i zračenja. Znači, vojska razvija sva biološka oružja koja se koriste protiv nas. I od zračenja do svega, znači sve što šteti našem zdravlju, razvija vojska. Jer oni hoće da se ratuje. Zato taj kompleks industrijski, oni su isto povezani svuda u svetu, oni zajedno sarađuju. Jedino što im je potrebno topovsko meso za ratove, na primjer, da navuku ljude, da žele da idu, da iz ne znam kog razloga, potpuno suludo. Ja znamo da to ništa ne rešava. Nažalost, dokle god budu ljudi verovali u te laži, prihvatali, učestvovali u tome, dokle će trajati sve ove priče, ovo što sad pričamo, šta će biti, šta će se desiti. Mislim, oni hoće da nas i podele, oni nas stalno dele. Oni nas stalno dele da bi se mi svađali. Znači, po pitanju svega, po pitanju, mislim, bilo koje teme. Znači, bilo koje teme da se uhvatimo, oni nam ubace da bi se mi oko njih svađali. I to ljudi uvek je svađa između ljudi koji slepo veruju sistemu i slepo veruju autoritetima i ljudima koji su shvatili da nas sistem laže, ne veruju autoritetima jer imamo iskustva s njima, loših. Znači, istorija, ako gledamo unazad, pa 50 godina je dovoljno da gledamo unazad, sad se saznalo šta su sve lagali. I sad šta i dalje treba da im verujem? Pa ne mogu da im verujem kad znam da lažu. Ja političare ne mogu da gledam, ja znam njihovu profesiju, ta profesija je profesija laganja. Znači, oni ne rade za nas, mi ih plaćamo, ali oni nisu, oni zato su političari. Za nas treba da rade ljudi koji nisu političari, u smislu da vode, da su plaćeni kao da vode neku kompaniju. I ako ne vode dobro kompaniju, moraju da odu. A ne da nam vodi neku kompaniju i da nas zadužuje i da mi dugujemo pare i da nas truje i da plaća to i sve iz naših para i da nas tera da mi sami sebe trujemo našim parama da to platimo. I da mi šaljemo ljude da umiru po ratovima, da mi to plaćamo. Znači, to je Matrix, taj lažni Matrix. Ali ljudi, taj lažni Matrix nekako, još je najgore što sad sam shvatila da neko se probudi za jednu temu, za drugu pojma nema. Znači, veze nema. Znači, probudi se za vodske, a pojma nema o zdravlju ništa. Nikako se hranimo. Ili, ne znam, zna da je super kako da se hranimo, a onda nema pojma ništa o vodskama. Ili krene da nabija za ratove, da treba da se ubijaju ljudi, da to mora Putin da sredi, da ovi, da ono. Znači, potpuno nešto nebuloze popune. Meni, mislim, pa da ja sam već dugo u tim prevodima i odavno sam se probudila i znam kako funkcioniše Matrix, ali izgleda da oni, tako je napravljeno da se kontrolišu ljudi, da ne mogu da se probude u svakoj temi, svi, nego samo neki, očigledno, zato što možda nisu zainteresovani, možda veruju da neće baš u svakoj temi da nas lažu, međutim, kad bi svako krenuo da istražuje svaku temu, došao bi do istog zaključka kao ja. Koji su zdravstveni benefiti nejedenja mesa? Pa veliki su benefiti u smislu, pošto su nama to nameću od rođenja, i ja sam pljuvala meso, mislim, kao dete. Krila sam, ispod kreveta sam pljuvala, ćevapa i slično. Jednostavno, tu se nama nameće da se mi naviknemo. I šta se u stvari dešava? Pošto zavaranje tog mesa, pošto mi ne možemo, mi nemamo tu želudačnu kiselinu da varimo leševe, kao mačke ili ne znam, tigrovi i to. Mi jednostavno moramo da imamo pomoć parazita. I onda ti paraziti moraju da budu jako agresivni paraziti. I onda ti paraziti, samo da objasnim vezano za parazite i to, ne dolaze paraziti s polja. Mi pravimo parazite, mi pravimo sve u našem telu, sve mikrobe. Znači, pravimo i bakterije po potrebi, i gljivice, i parazite. Jednostavno, zato što tako je napravljen naš organizam. To je taj takozvani pleomorfizam. I sada, ljudi koji jedu puno mesa, oni imaju jako puno parazita. Jako, jako puno. I zato, recimo, psihički bolesnici, oni kada se skinu s mesa, oni vrlo brzo se oporave, u stvari. Ne jedu. Zato što ti paraziti, onda ti paraziti nestaju, kako da kažem, odlaze. Jer nemaju razlog da budu u telu više, u smislu da pomažu oko
uklanjanja tog, pošto to meso se vuče mesecima po telu. Mislim, ja sam čak stavljala neke lekare koji su snimali creva unutra, pre i posle, kad promeni se ishrana. Znači, to je nebo i zemlja, kako to izgleda u crevima. Ima druga stvar vezana s mesom je što oni kažu trebaju nam životinski proteini, a nama ne trebaju životinski proteini pošto mi te proteine ne možemo da iskoristimo, već moramo da ih razlažemo u aminokiseline da bi pravili naše ljudske proteine. Tako da to opet ne valja ništa. Znači, zato zbog toga je biljke nam odgovaraju jer mi dobijamo aminokiseline iz biljaka i mi odmah to pretvaramo u naše ljudske proteine. Varenje znači skraćuje životni vek, definitivno, ko jede puno mesa, skraćuje i drugo, samim tim što mora da se prerađuje da bi to neko hteo da jede, to je plus, to se ekstra menja hemija, znači u samom tom. Zato neki koji jedu živo meso, živu ribu, njima je mnogo, iako oni kao imate parazite, ne znam, u ribi, živo ili ne znam. Ali mi parazite imamo u sebi, mi ih pravimo po potrebi, znači nije to da se to doleti od nekog i uđe. Kao što kad umremo, mi imamo crve iznutra, ne dolaze s polja crvi, nego naše telo pravi crve i ti crvi moraju da nas vrate nazad u zemlju, što kažem. To je što se tiče toga. Ja jednostavno, ja mogu na osnovu svog iskustva da pričam vezano s mesom, zato što sam ja već 10 godina bez mesa i jednostavno mi to nit mi nedostaje, nit imam potrebu za tim, nit želim te veganske zamene i najvažnije ne jurim tuđe proteine jer ja pravim moje proteine, sama pravim moje proteine. Znači to je osnovno kod čoveka, znači ono što nama treba. A protein, inače niko nikada nije imao deficit proteina, to su tako, mislim oni toliko nas lažu o svemu da prosto čovek stvarno mora dobro da se zamisli i deca pre svega više vole naravno da jedu voće nego da im se da leš neki da jedu. Mislim, to je osnovno. Znači, ako sam ja pljuvala meso kao dete, nisam jedina. Sve stvar navike. A opet kažem, naše telo je tako napravljeno da može da se snađe u svim situacijama. Ali kad je čovjek bolestan, onda definitivno ne može da vari kamenje, mora da pređe na ishranu koja čisti, odnosno koja je hemijski namenjena nama. Najviše voće, znači voće je osnova. Osnova zato što sadrži šećer, koji, jer mi sve druge namirnice pretvaramo u glukozu. Znači nama treba taj šećer. U smislu, ako se ne hranimo iz primarnih izvora, nego iz sekundarnih, onda taj šećer nama je potreban. Dobro, sledeće pitanje, Marija, za vas. Svedoci smo da je najdavnija ishrana za čoveka biljna ishrana. Znači, voće, povrće i cedjeni sokovi. Ali mi imamo, na primer, mnogo ljudi koji žive nezdravo, jedu puno slanine, piju rakiju, vamo, tamo. Ali opet nekako imaju 50-60 godina, fizički su aktivni, ne znam, rade u šumi, vamo, tamo. I opet su, deluju s polja da su zdravi, ne budu po par godina bolesni. Pa, kako vaše mišljenje o tome? Da li taj organizam, jadan se već toliko naviko na to i jednostavno čeka, ono, što bi se reklo, svoju završnicu. I kako to da neki ljudi, pogotovo ti stariji koji imaju već petu, četvrtu, šestu deceniju, jedu slaninu, veoma nezdravu hranu, a opet s polja su, bar deluju da su zdravi. Pa to je vezano sa kretanjem. Definitivno to ima veze sa kretanjem. Ja sam prevela jednog naučnika koji je objašnjavao da za telo, da bi se regenerisalo, obnavljalo i slično, ili čovjek mora da posti, da ne jede, ili mora da se kreće. Znači, jedna od te dve stvari. To je ono što je potrebno organizmu. Ja, pošto sam pre nego što sam se preselila u Australiju, ja sam u Beogradu godinama znači, prevodila i znači, bila sam vezana za kompjuter, kako da kažem, jer to su bili dokumentarci, znači satima bi sedela za kompjuterom i prevodila, znači uopšte se nisam kretala. I primetila sam da, a onda kada bi otišla na more, plivala je to, odjedan put energija neka ekstra, znači sve ono, onda se vratim, onda opet tako za kompjuterom sedim satima, satima, satima. I sada ovde u Australiji, pošto opet sad mi je posao da radim sa decom i sad uvek sedim na času, pošto sam jako visoka, oni su mali. I onda isto tako satima sedim i onda sam shvatila da ja moram nešto da uradim po pitanju
kretanja, zato što ne mogu sad sledeće godine puni 50 godina, ne želim da uđem u šestu deceniju bez toga da, znači kao zdravo se hranim i to, a sedim po ceo dan. Mislim, to nije dobra kombinacija. Bolja je nego da sedim ceo dan i jedem ono što sam prejela, ali nije dobro u smislu ipak telo mora da se koristi. Nismo mi tu da samo sedimo po ceo dan. I onda sam počela da radim pilates i mogu da kažem, evo već dva meseca radim pilates i te vežbe meni su fenomenalne. Znači, toliko mi prijaju, toliko se zateže telo, počelo da se zateže, ja sam bila podgušnjak, počelo to da se zateže, mislim. Prosto nevjerovatno, znači samo tih vežbi zatezanja i korišćenja svih mišića, bez ikakvih dodataka, ja ne koristim ni tegove ni ništa, znači samo radim te vežbe. Moram da kažem da osjećam se, evo već, ne znam, 5 godina mlađe, samo što sam 2 meseca krenula da se kreće. Tako da ti ljudi koji se hrane kako se hrane, to je navika, telo se već naviklo na takvu ishranu, ali naravno telo traje onoliko koliko ga mi pazimo i čistimo. Njima to čišćenje u stvari se dešava kroz to kretanje i što su na suncu, što su napolju, na vazduhu i sl. Znači to je ta razlika kod nekih ljudi koji jednostavno ne obraćaju mnogo pažnju na to šta jedu i ne hrane se zdravo, da kažem, jer to nije namenjeno za nas. Ali to se kasnije vidi, što je čovjek stariji i takođe u pitanju je i količina unosa hrane. Znači ako čovjek unosi previše toga, mnogo brže će da stari. Jer ja kažem ljudima, rekao da sam ja pre 10 godina ostala na hrani na kojoj sam ja bila, ja bi danas sasvim drugačije izgledala. Potpuno drugačije. Mislim, mogu da zamislim sebe kako bi izgledala, jer sećam se kako sam tada izgledala, imala sam 20 kila više. I jednostavno nisam se dobro ni osjećala, nisam sebi ni dobro izgledala, iako sam bila 10 godina mlađa. Ali opet sve stvar navike i opet na čoveku je da odredi šta želi. Ja sam izabrala zbog zdravlja ovo što sam izabrala, takođe i iz etičkih razloga, jer želim da budem čovek, a ne nečovek. Ne želim da pravim životinjama pakao i smatram da nema potrebe za tim. Jer jednostavno to programiranje koje oni nam ubacuju da mi ne možemo bez toga je potpuno lažno, to je laž. Ali sad izbaciti tu laž iz podsvesti nije tako lako i ne može to svako. Jer mnogi pređu pa se vrate. Pređu na recimo sirovu hranu pa se vrate na ono što su jeli pre. Ne mogu. A to je samo zato što taj program nisu obrisali. Zato ne mogu dalje. A onda imamo druge ljude koji su kao i obrisali i mogu dalje. Mogu tako do kraja života. Znači, ako sam ja mislila da ću živeti sa ishranom koju sam imala ranije, ne znam, do 80 godina, sad sa ovom ishranom mislim da mogu da živim do 120 godina. Znači, ali nije samo to pitanje. U pitanju je takođe kvalitet života u smislu kako se ja zdravstveno osjećam. Ja se mnogo bolje osjećam na ovoj hrani, posebno na sirovoj hrani, nego na ono što sam prejela. Jednostavno, mogu da poredim. I opet se naravno sve svodi na izbor. Naravno, ljudi kažu, pa moj izbor, šta ću ja da jedem? Šta tebe briga šta ću ja da jedem? Pa nije me briga, ja i ne gledam u tuđe tanjire u smislu, pošto sam ja jela to. Ali jednostavno želim da kažem istinu. Neko mora da kaže istinu. Kaže, slušaj, to što radiš nije baš etički, nije moralno, ideš protiv svog tela i slično. Znači, na tebi da izabereš, ali neću ja za tebe da ti sudim ili ne znam šta, pošto sam i ja bila u istoj poziciji. Tako da, ja to ni ne krijem. Nisam i od rođenja frutarijanac, na primjer. Jednostavno, mada žao mi što nisam, moram da priznam. Žao mi što nisam ove decu stavila, tako da si gdje oni budu frutarijanci, mislim, to bi mi bilo divno. Gledam te porodice, mnoge koje postavljaju klipove kako žive tako se hrane i onda pomislim, rekao, eto, kako se neki probude ranije, a neki kasnije. Ali dobro, nikad nije kasno, mislim, nema veze. Dobro, sledeće pitanje, Marija, za vas. Kako je vaše mišljenje o postu na cijeljenim sokovima? Imamo na prvi primjer jednog čoveka, on je bio baš snimio neki dokumentarac na internetu, zove se, mislim, Debeo, bolestan i skoro mrtav, serijal. On je bio, na prvi jedan čovek, neki Amerikanac, bio je veoma debeo, imao je problema sa kilograma, zdravstvenih problema. I on je prešao čovek jednostavno na
na cjedine sokove, znači kupi sokovnik, cedi cveklu, šargarepu, jabuku, neki zeleniš i to je pio. I što bi se reklo smršao, ja ne znam, sad slagaću da li 90 kg za nekih godinu dana. Pa kako vaše mišljenje o tome? Da li su ti cjedini sokovi, pogotovo od, ne znam, di dodate cveklu, di dodate tako nešto što je veoma zdravo, da li vaš mišljenje da je to nekako najbolji lek za ljude koji imaju problema sa kilogramima i koji imaju baš zdravstvenih problema? A za ljude koji imaju probleme sa kilogramima, najbolja kombinacija je sirova hrana i vežbe. Znači, jer ja sam razmišljala, ja kad sam prešla na sirovu hranu, mislila sam da ću ja da gubim neke kilograme ili ne znam šta, međutim ne, uopšte kilogrami su stari, ja ne znam, znači to je moje iskustvo, a znam neki koji gube odmah na sirovoj hrani. A meni je tek počelo da se sređuje telo u smislu kad sam eto počela da radim vežbe. Imamo Gershonovu terapiju koja se koristi za sve bolesti, ja mislim, koje baš su ceđeni sokovi. Naravno tu idu i klistiri i neki suplementi, ali ceđeni sokovi su obavezni na svaki sat vremena u toku dana. I prevodila sam koje su to četiri glavne stvari u Gershonovoj terapiji, ima na mom kanalu o tome. E sada, znači to je terapija koja se koristi inače za lečenje bolesti. Također sam prevodila jednog bivšeg tenisera, zove se John Rose, koji je Amerikanac. I on je bio fizički, ja naravno igrao tenis, jeo sve i svašta. I onda kad se razboleo, rešio je da ide na sokoterapiju. I onda na sokoterapiji on kaže, znači ja sam pio, ali znači sokoterapija ne smuti da se u blenderu, nego mora da bude bez vlakana voće i povrće, znači da se isceni. I on je, kaže, ja sam izbacio 5 kila iz sebe, nečega iz creva. Kaže, ja ne, to kaže, a ja sam onako mršav, zdrav, nisam znao da nosim 5 kila nečega ekstra u crevima da se to vuče. I onda je počeo da pomaže ljudima, mnogi su izlečili vene, astmu, sa tom sokoterapijom. Tako da sokoterapija što se tiče čišćenja organizma je odlična. Mnogo je lakša nego post na vodi. Ali post na vodi je brži, efikasniji, kao što je suvi post, još brži nego vodeni post. I pošto sam ja i bila i na sokoterapiji, na vodenom postu i na suvom postu, sama sam zaključila da je istina da je suvi post tri puta jači od vodenog, da je vodeni tri puta jači od sokova. Kada se pređe recimo na sirovu hranu, pošto se tu koriste organi za varenje, bitno je da osoba, jeste teško ako je čovjek navikao na žitarice, navikao je na prženo, na pečeno, na kuvano, jer to su te hemikalije koje nama su kao droga. Eto tako da kažem, mi se u stvari drogiramo tom hranom. To je za nas droga. Ali kada smo na hrani koja je namenjena nama u prirodnom obliku, znači koja je jednostavno znači u prirodi, znači nije pravljena u fabrici, naše telo odmah se prilagođava i raduje. Raduje tome zato što napokon unosimo gorivo koje je namenjeno nama. I sokoterapija, ja uvijek preporučam sokoterapiju ljudima, jeste vodeni post jači, ali sokoterapija je lakša da se čovjek lakše čisti od toksina zato što dobijemo šećer. I jednostavno svako može to da proba. Uvek se proba tako što se krene sa jednim danom, dva, tri dana da se vidi koliko si ti otrovan. U smislu, mi u mastima našim čuvamo te otrove i onda kad krenemo da ispuštamo te otrove, onda to kreće kroz krvotok i to se osjeća kao otrovanje. I zato mnogi ljudi kada imaju te simptome moraju da shvate da su to simptomi čišćenja organizma. Ne truju se oni. Ti otrovi su već u ljudima, nego samo sad to telo otpušta. I onda mora čovjek sam da izabere koji će način. Znači, suvi post je za one koji su na sirovoj hrani i koji su baš brinu o zdravlju, to on je dobar i njima je lakše taj post. Vodeni post je za one koji su, recimo, vegani, a sokoterapija je najbolje za one koji su svašto jedi, zato što je onda lakše da te otrove polako izbacuju. Ali ja bih uvek preporučila da se pre sokova da se počne sa sirovom hranom, zato što da se telo ipak, tu se sporije otpuštaju otrovi, ali se ipak otpuštaju. I
To bi bila moja preporuka što se tiče toga, jer i mora mentalno čovek isto da se pripremi za to, da shvati da ti simptomi dolaze. Jer ja nisam znala za to kad sam imala 20 nešto godina, ja sam tada probala post na vodi 3 dana. Ja sam toliko bila zatrovana tada, da ja sam jedva to izdržala. Jedva. Znači, baš sam bila zatrovana. A onda kada sam posle probala, posle 20 godina, i već sam ne znam koliko godina bila na veganskoj ishrani, potpuno je bila druga priča. Jer nisam više bila tako zatrovana. I više sam znala, mnogo više sam znala, jer sam prevodila lekare, puno lekara sam prevodila, pratila sam isto predavanja Slađana Velkovi i doktora Vojasina, oni imaju fantastične predavanja i tako lepo objašnjavaju ljudima i mnogima su pomogli i hvalim na tome, zato što stvarno retki su lekari koji će da nam govore istinu o ishrani. Svi ovi drugi koji nam govore o ishrani da treba da jedemo ono što nije namenjeno, da glumimo lešinari, to oni nažalost ili nisu upućeni mnogo, ne znaju, ili jednostavno su pod tim satanističkim programiranjem pa promovišu da se jedu leše. Ništa, Marija, posljednje pitanje za vas za danas. Da li je česmovača zdrava za piće? Pa ne može da bude zdrava kad ima tako puno hemikalija u sebi. Nema šanse. Nema šanse nigde u svetu. Pošto sam ja u Beogradu, kada sam živjela, imala destilator, tamo mi je u destilatoru stalno ostala neka bela skrama. A ovde u Australiji stalno mi ostaje neka brown skrama. Ja sad ne znam više ni šta bi to sve moglo da bude, ali mi pokazuje destilator da su vode iz česme svuda na svetu zatrovane. Jednostavno zbog tih hemikalija. I ako dodaju još po nešto, ko zna, mi to ni ne znamo, zato što ako znamo da su u vreme Drugog svetskog rata po tim kampovima ljudima u vodu sipali fluorid, onda mogu i nas tako isto da drugiraju, da kažem, da nam svašta ubacuju, da ljudi nisu toga svesni. Ja pijem destilovanu vodu i to stavim je na suncu da bude u staklenoj vodi, da se osunča. Svi u mojoj porodici samo piju tu vodu, zato što to je jedina voda koja je prečišćena, jedina voda koja izbacuje neorganske materije iz tela. Mnogi se žale kao, pa ima HP nizak, pa ti ako hoćeš sad da menjaš to. Jer pojenta pijanja vode nije da mi sad smo žedni pa da pijemo vodu, mi dobijemo vodu kroz voće. I ako jedeš puno voća, tebi vode ne treba. Ja čak i neki put i ne pijem, posebno leti, ne pijem puno vode, zato što jedem jako puno voća. I onda nema potrebu za tim. Česmovača definitivno nije nešto što je zdravo za nas. Mislim, toliko o tome. I mnogi me pitaju gde da kupe destilator i tako. Znači, u svakoj zemlji se prodaju destilator i to je odlična stvar. Čim svetska zdravstvena priča protiv toga, znači da je to odlična stvar. Eto, toliko. Treba brinuti o zdravlju. Mora čovjek da razmišlja što unosi u sebe. Mora da razmišlja šta će da ubrizga u sebe. Mora da razmišlja šta će da maže na sebe. Ove kreme za protiv sunca. Ne možeš da budeš protiv sunca. Ovo sunce sada zbog tih hemijskih tragova na nebu, ono je kao lupa napravljeno. Znači da su mnogo jače sunčevi zraci svuda. I onda čovek jednostavno sad treba da izbegava sunce kada je jako. Ja se sunčam ujutru i tamo i ovde se sunčam se uvek između 7 i 9. Nikako posle. A ujutru volim da se sunčam i tada ništa ne može, naravno. Jako je bitno da sunčamo sve organe, i bubrege, i stomak, sve treba sunčati. I to nam je osnovni unos ishrane, sunčanje i kiseonik, to znamo. Znači, bez toga nema života. Tako da, ljudi jednostavno treba da paze, da obrate pažnju. Ako mi je stalo da budu zdravi, ako mi je stalo da brinu o svom telu, a mi svako mora brinu o svom telu, moraju da paze što unose. Dobro, ništa, Marija, to je to što se tiče mojih pitanja za danas. Vi ako imate još nešto dodate, možete, i samo bi se nadovezuoš na ovo kad sam vas pitao za česmoču. Da li je po vama zdravija ta filtrirana voda iz tog filtera ili flaširana voda? Ovako, u flaširanim vodama oni imaju da stavljaju destilovanu vodu, ali mora da se čita šta tu stavljaju. Jako je plastika, mora da bude BPA free, znači ta flaširana voda, ne znam, znači
ja volim ovu kod kuće koju imam, a ako bi kupovala flaširanu, filter voda ne može sve da ukloni. Znači, flaširana samo ako je destilovana flaširana, znači da je i ona prečišćena. Filter, koliko god je ona osmoza, znači oni, ja sam i to imala, ne može to da, nije to skroz čisto. Znači, jedino destilovana je stvarno prečišćena voda, to je provereno, rađeni su eksperimenti, utvrđeno je, vidi se, i čovjek kada pije može da osjeti razliku. Posebno ako ide na postove na vodi. Ja sam uvek samo na destilovanoj vodi postila. Ništa, to je to što se tiče mojih pitanja za danas. Hvala vam lepo što ste pristali da budete gost u ovoj emisiji. Vama hvala što ste gledali ovu emisiju i mi se imamo nekom sledećem prilikom. Do tada, srdačan pozdrav.